O ovome se pričalo već nedeljama, ali sada je sve zvanično. Grand produkcija od jeseni će biti na Prvoj televiziji. Ovoj stvari se pričalo već nedeljama, još od kada je raskin ugovor između Grand produkcije i Pink televizije. Međutim, sada je sve zvanično. Prva televizija i Grand potpisale su ugovor o emitovanju tri velika show programa, među kojima je i popularna emisija Zvezde Granda, a na programu Prve će se naći od septembra. Cilj Prve i Granda kao ozbiljnih i profesionalnih kompanija jeste da gledaocima ponude vrhunski zabavni program, a najpopularnija tri formata na ovim prostorima iznenadit će svoju vernu publiku brojnim novinama. Saradnja sa Grandom samo je deo naših velikih planova koji će se širiti regionalno i ne menjamo pravac, kvalitet nam je i dalje imperativ, rekao je direktor Prve Dragan Nenadović.